Svi su se borili, ali ti si odlučio utakmicu. Čestitam, bio je težak meč, na kraju čak 9-7, bilo je obrnuto, dva razlike za njih, vi ste stizali, opet dva razlike. Trebalo i nerava i izdržati psihički i fizički. Pa da, pre svega, stvarno jedan kvalitetan derbi, to se i dokazalo. Na početku smo loše otvorili utakmicu, gubili sa 3-0, posle na poluvremenu smo stigli i posle utakmica je krenula sve kako treba po toku i stvarno bila je jedna izvanredna utakmica. Ti imaš ono što rekao bi drugi nemoj, a to je taj osjećaj, nos, kad je mali fudbal u pitanju, da budeš tamo gde treba dati gol. Pa da, bitno je da se pozicioniramo gde treba, da stanemo tu gde mislimo da će lopta da padne. Upravo tako, čestite. Hvala, hvala. Svaka čast.